Ja sam bio igrač u Crvenoj zvezdi dosta dugo godina i bilo je razgovora sa igračima. Imao sam sreće da u mojoj generaciji kad sam igrao smo osvajali trofeje. Osvajali su se duple krune pa nije bilo toliko pritisaka. Moj prvi razgovor s navijačima bio je 97. godine. Igrali smo utakmicu na Vračaru protiv Obilića. Izgubili smo neku utakmicu u kući, čini se, protiv Sartida i Smedereva. Išli smo u Obiliću i navijači su tražili sastanak s igračima. Bilo je par starijih igrača, nas dvojica, trojica Novajlija. Igrači su sjeli s nama i rekli, ništa ne tražimo od tebe, samo tražimo od tebe da se boriš na utakmici. Daj sve od sebe, ovo je ipak zvezda, moraš... I to je jedna vrsta razgovora koja se generacijama i generacijama prenosila. Navijači su uvijek imali tu snagu da motivišu igrače. Tu su nas sačekali navijači koji su htjeli s nama da razgovaraju vezano za utakmicu protiv Apoela. Da nam jednostavno kažu da traže od nas da se motivišemo za tu utakmicu, da je jako bitno da stegnemo zajedno svi u jednu masu. I onda se desio taj incident koji sigurno ni navijači, ni ti momci koji su bili dole, ni mi kao uprava, kao ljudi koji smo tu bili, jaminovali toko nešto. Ni sami igrači nismo očekivali. To je jedan incident koji se desio, ja mislim da i tom navijaču sada možda i žao što je to uradio. Sigurno znam da je pravim navijačima žao. Meni kao sportskom direktoru je bilo nenormalno. Ja sam posle tog Zašto ste klub nije oglasio? Zašto... Ne znam šta ste očekivali od nas, da iziđemo u javnost i kažemo, meni je bilo najteže, ja sam pričao sa Ognjanom u tom momentu. Ognjan kaže, pa šta da radim sad, da li da napustim fudbal? Što možda ima apsolutno pravo, kaže, pa čekajte, ja sam otac dva deteta, desi mi se to. Da li ti navijači stvarno imaju informacije da se nešto dešava što mi ne znam? Mi se zaslužuje tako nešto, niti bilo koji igrač zaslužuje tako nešto. Ovdje se, verovatno, su i navijači, niko od njih nije imao namjeru da tako nešto napravi. Ja sam u to uveren. Da je to izmaklo samo kontroli u tom momentu tog udarca. Bilo je situacije i pre toga, 2000 i ne znam koje godine, kad su zbog malog Boškovića, Branka, koji je otišao na reviju sa Partizanovim igračima, stavio šal Partizana, doživjeli su igrači da budu maltretirani na treningu. Ne treba opravdavati nikad tako nešto. Navijači su ipak nešto što je mnogo teško, jer oni su oni u svakodnevnom životu. Nije im lako. Mi smo u razgovorima s njima razgovarali i oni su sasvim realni momci. Oni kažu, niko nema ništa protiv, ali ne može ovako više. Znači, ne ide nikako. Ekipa se nije snašla, trener nije dobar. I sad sve to što se desilo, naravno što će navijači, mislim i ubeđen sam to da prave Delije. Znači, govorimo o Delijama, navijačima, vođama navijača, onim momcima koji su na severu non stop, kojih je došlo i posle Apoela je došlo, ne znam koliko, 3-4 hiljade ih je bilo na tribinama i navijali su 90 minuta. I zvali su igrača na sever i skandirali su im da nemaju pojma i da treba da idu iz Zvezde. Ali to je Zvezda. To je snaga. To je ono što ja sad ne mogu da se pojem na ulici nigdje jer mi se ismijavaju svi, bojim se da će neko da me udari. Može navijač ljut na mene što sam ja upropastio Zvezdu, što sam ja nisam doveo ovoga i onoga, a ne znam možda tu realnu sliku iz Zvezde. Tako da situacija koja se desila sa Koromanom i da je klub izišao sa ne znam kakvim stavom, da smo rekli to je sramota, tražimo ovo i ono, bilo je takvih razgovora od generacije moje pa i možda i pre moje, bit će ih sigurno i posle toga.